napraviti kuću za moju lutku od kartona. Gotovo! Kako ti se sviđa? Odlično! Drago mi je što si oduševljena. Ako su naše komšije? Wow! O da, ćao svima! Ja imam savršenu srebrnu kuću. To je baš ono što mi je trebalo. Izgleda prelepo. I moje lutki se sviđa. A? Ko to leti helikopterom? O, to je moja zlatna kuća koja dolazi. Hajde, stavite ovdje. Odličan posao, hvala. Sada moja lutka ima zlatnu kuću. Tako je lepa. Jao, a Lincina kuća je tako jeftina. Da li stvarno tako mislite? Ali to nije fair. A znate šta? Mogu da je poboljšam. Uzet ću farbu u spreju. Lutko, sklanjaj se. Sad ću da ofarbam tvoju kućicu. O da, bit će mnogo lepa. Koristit ću različite boje. Prvi sprat je plavi, drugi žuti, a krov i cela kućica će biti roze. Gotovo, vidi! Jel ti se sviđa? Odlično! A sad mi trebaju stari časopisi. Iz njih ću iseći potrebne slike, par lutkica brac i nekoliko zvezda. Odlično! A sad ću zalepiti to sve na kućicu. O, kako sjajno! I krov treba također ukrasiti. Da, izgleda baš prazno i dosadno. Obavezno treba nešto dodati. Imam ideju. Sad ću ga napraviti mekanim. O, da, gledajte. To je divno! A šta je to donela moja lutka? O, to je plastelin! Da vidimo! O, on je tako mekan! Sviđa mi se! Hajde da napravimo ružu od plastelina! Wow, tako je lepa! Zalepit ću je na krov. Gotovo! Vidi! Jao, čiji to kamion ide? A, da, to je moj. Kamion je dovezao srebrne kuglice. Stavit ću ih na krov. O, da. A tu ću staviti krunu. I također mi treba srebrna folija. Treba je iseći. Da, tako je. Odlično mi ide. O, Britney, zdravo. Da li ti se sviđa? Ma nemoj. Okej, ukrasit ću kuću s polja. O, prelepo. I mojoj brat se dopada. Divno. Nema na čemu. O, šta je to smislila Britney? Ja sam već počela da ukrašavam kuću zlatom. Moja lutka želi dvorac. Nema problema, uradit ću to. Dakle, stavit ću na krov nekoliko kula. Kako lepo. Ovdje će biti zlatni dijamant. I trebaju mi zlatne poluge. Želim da cijela kuća bude u zlatnim tragovima. O, da. Odlično mi ide. Pogledajte kako lepo curi zlato. Odlično izgleda. A sad ću dodati garažu. A evo i moje lutke koje dolazi u prelepom automobilu. Da, ti si divna. I ja tebe volim. Šta to moja lutka želi da uradi unutra? Spavaća soba, naravno. Sve ću uraditi. Koristit ću čačkalice, karton i lepak. Tako je. A sada uzimam plastelin i pravim sto. Gledajte,
obavezno treba mi stolica. Super! Iznad stola će biti krevet. Postavit ću još tobogan i policu. I još nekoliko detalja, eto. A sada uzimam papir i olovku. Sad ću da te nacrtam, lutko. Ne mrdej. O, ti si tako lepa. Okačit ću tvoje slike po celoj sobi. A ovdje treba tepih. Super! Sada moja lutka može da se odmori u spavačoj sobi. O, već je zaspala. Kako je to slatko. Sjajno. A šta ostali rade? Hajde. Uspelo je. Dakle, to mi ne treba. Lindsay, hvataj. Pa napravi nešto s tim. Ja nemam vremena za to. Sad ću napraviti lepe vitraže. O, da, to je divno. Ovo ću staviti umjesto zida. Gledajte kakva lepota. Dakle, tu će biti modna pista. A ovdje garderoba moje lutke. Tu ću okačiti zavese. I eto. Gledajte kako je moja lutka moderna. Izgleda divno. Slikam te. Ej, Britney! Šta? Odlučila sam da popijem koktel dok Sam sređuje kuću. Hajde, požuri. Prvo sam mu rekla da iseče oblake od zlatnog papira. Da. Odlično ispalo. A zatim treba da ih zalepi u sobi. Lepo. Ne. Ovaj tepih je bolji. Hajde. Stavi sad krevet na njega. I također organizuj mjesto za šminkanje. Moja lutka obožava kozmetiku. Da, dobro si odradio to. Svaka čast. Ali šta će moja lutka reći? Pogledaj, draga. Wow, sviđa joj se. Može da se našminka i da spava. Odlično. Uživaj, draga. Odlično, devojke. Završili smo sa pravljenjem celog sprata. Da! Šta kažeš? Da li si gladna? Jao, naravno. Odmah napravite trpezariju za moju lutku. Dakle, prvo nam treba zona sa tortama. Što više torti. Moja lutka ih obožava. Zatim stavite stolice i sto. Eto, lutko, sada možeš da uživaš. Jedi, moja draga, prijatno. Liv, a šta si ti smislila? Kod mene sve pod kontrolom. Dakle, sad ću izabrati pravi dizajn. Ne to. Evo ga. Moja lutka će imati čitav klub na prvom spratu. Ona obožava muziku. A i ja isto. Hajde svi da plešemo, da? Cool! Wow, vaša muzika je privukla čak i moju lutku. Okej, možete zajedno da plešete. Znaš, hajde i mi da se zabavljamo. Šta je to smislilo, Lindsay, pogledaj. Da li je to McDonald's? Da, moja lutka ima svoj lični McDonald's. Može da naručuje sve što želi. Moja lutka obožava burgere. Devojke, jeste li i vi ovdje? Da, naše lutke su htjela da pozovu tvoj brat kod mene u klub. Biće zabavno. Hajde zajedno da ludujemo na našoj žurci. A kasnije možemo da jedemo torte kod Britney. To je bilo sjajno. Da, prelepo. Wow, obožavam okean. Lovim u susret avanturama. Ćao svima, a ja letim sa vetrom. Kofer je uz mene, raspoloženje je prosto super. O, vidi, ko je to?
Dobro, ja prva biram. Ova soba je moja. Useljavamo se. Upoznajte se. Ovo je moja omiljena mala lutka. Wow, prazni koferi. Ok, počinjemo veliku gradnju. Moja kuća će biti od zlata. Wow, gledajte kako blista ova farba. Gledajte, moja lutkica sama farba zidove. Baš je pametnica. Svaka ti čast. A sada treba dodati malo magije. Da, sad je savršeno. Wow, kakva lepota. Da, moja kuća će biti najmodernija. Gledaj pažljivo. Što je lutko? O, moja lutka se sama snalazi. Ovaj tepih je super. Da, gledajte, to će biti tapete. I ja imam tapete. A ja ću staviti ovaj neon. Da, to je baš ono što mi treba. Ljubav i dijamanti. Moje lutki se baš dopada. Wow, to je žurka. Ok, a mi ćemo imati kraljevsku spavaću sobu. Kačim lep karniš i tapete. I stavljam krevet sa baldahinom i mnogo malih mekanih jastučića. Da, tako je. Zatim obavezno treba orman za najmodernije torbice i cipelice. Wow, gledajte kako sve sija. Cool. A gledajte, to je najlepša haljina. Zaljubila sam se. Lutko, dođi da vidiš kako je spalo. Čitaš knjigu? Dobro, neću da ti smetam. A bolje da okačim jednu slatku policu u obliku srca za slatkiše. Moja mala je veoma umorna. Laku noć, lepo spavaj. Tiffany, tiše malo. Moja lutkica već spava. Joj, izvinjavam se. A mi imamo našu super žurku. Disko kugla, fotelja i da, to je to. Hajde, draga, pi, na zdravlje. Dakle, zatim treba staviti sto za šminkanje. Malo karmina i eto, možeš da se doteraš. Odlično. Dodat ću malo magije. Gledajte kako su slatki ovi ljubimci. Dobro došli kući. Preslatko. Da. Jao, gde je moja lutkica? Gde se sakrila? Mala, gde si? A, tu si. Sakrila se u gomili odeće. Ok. Uzet ću ovaj lepi orman i okačiti sve tvoje sjajne haljine. Divno, imaš tako lepe cipele. Njih ću također poređati. Odlično. Izgledaš prelepo. Da, savršeno 10 od 10. Da, vreme za kupanje. Gledajte, moja lutka obožava da se kupa u kadi. Baš slatko. Dodat ću ti zlatnu patkicu. Eto, treba više patkica i okačit ću zlatnu zavesu. Odlično. Uživaj, draga. Baš si slatka. Dobro. A kod mene će biti moderno srebrno kupatilo. Lavabo, sjajna WC šolja. I eto, kupatilo je prelepo. Dodat ću još nekoliko detalja. Uživaj, draga. Zaslužila si to. Živali. O, šta se dešava? Šta ti tako lepo miriše? U našoj rerni je spremna torta. Sad ćemo postaviti lep sto. Okačit ću luster. I eto, imate čajanku, devojke. Prijetno, uživajte. Baš se lepo slažete. A da vidimo šta ima u frižideru. Kakva primamljiva tortica. Sad ću
ću probati jedno pače. Preukusno. Znate, mogla bih i ja da popijem čaj. Joj, pogledajte ko nam je svratio. Doneo je buket lepog cveća. Baš prijatno iznenađenje. Dobro, sad je vreme za muziku. Stavit ću beli klavir i violine, da. Pogledajte kako divno svira moja lutka. Svaka čast, bravo! A kod nas je na redu super žurka. Da, to je divno. Gledajte kakve naočare imam, vanzemaljske. Treba dodati još nekoliko detalja. I eto, hajde svi da plešemo. To će biti jako, jako zabavno. Ludujemo. Šta se dešava? Moja lutka se smorila. Sad ću da smislim još nešto. Gledajte, ja ću imati jezero u kući. Sipam vodu, zatim stavljam fontanu i lepe lokvanje. Hej, mala, ne tuguj zbog Kena. Uzmi bolje čamac i plivaj, bit će ti zabavno. Hajde. Eto ti. Uživaj, draga, sve u redu. Što da radim? Imam ideju, da. Hej, Alisa, gledaj. Sprema se super žurka na bazenu. I tvoja lutka je pozvana. Eto, uzmi. Čekamo vas. Dakle, sipam penu. Wow, koliko roze pene. Bukvalno raste, pogledajte. Odlično. Da, to je baš ono što mi treba. Zatim ću staviti tobogan, palmu i flamingo. Da, bazen iz snova je spreman. Juhu, hajde lutko, spuštaj se. Da, to je tako zabavno. Vidim da si presrećna. Kene, pa šta čekaš? Upadaj. Hajde, to nije strašno. Jao, i moja lutka želi da ide na žurku. Šta da radimo? Ne brini, draga, i ti možeš da se kupaš. Hajde, možete da se igrate zajedno. I tebe su pozvali. To je tako slatko. Svaka nam čast, jel da? Da, mi smo odličan tim. Pogledaj kakve divne kuće smo napravili. Bukvalno od nula. Da, potpuno se slažem. Baš su lepe. Svaka je jedinstvena i tako divna. Aha, sviđa mi se isto svaka kuća. I bitno da su naše lutke zadovoljne. Jel se slažeš? Da, potpuno. Uradili smo to za naše lutke. Kućice za lutke. Rose ima zlatnu, a Leslie srebrnu. Tako su lepe. Otvaramo. Unutra je prazno. Moramo da to ispravimo. Smislila sam da ispred kuće posadim žive biljke. I Leslie to treba. Hej, meni ne treba zlato. Sad ću se toga rešiti. Imam srebrnu granatu. Sad ću je aktivirati. Odlično. Srebrna verzija mi se sviđa više. Izvini, Rose, nisam htjela da te povredim. Imam poklon za tebe. Eto, izvini. Zaista, ja volim poklone. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, kakvi slatki leptirići. Ukrasit ću njima drveće. Divno. A šta je ovo? Zlatni pas. Tako je cool. Dobro, šetat će mi po dvorištu. Odlično. Znala sam da će ti se svidjeti, Rose. Dobro, sad ću ovdje staviti kaveze. U svaki ću posaditi životinju. Pas, kornjača, mačka i dinosaurus. Zatim ću ukrasiti sve biljkama. A svaki grm ću ukrasiti leptirićem. Gotovo. Leslie, da li praviš balone?
Dobro, onda mogu da nastavim da ukrašavam svoju teritoriju. Rose, gledaj! Bum! Kako zabavno! Ups! Rose, nemoj da se ljutiš, nisam namerno. Wow! Imaš super srebrne balone! Trebaju mi! Sad ću napraviti psa od balona. Gledaj, uspelo je! Sad imam slatke životinje. I ukrasit ću sve biljkama. O, da, lepota! A još imam srebrne leptiriće. Odlično se uklapaju u moje dvorište. A, divno. Svaka mi čast. O, šta je ovo? Rose, da li si odlučila da napraviš železnicu? Hajde da ti pomognem. Imat ćemo zajedničku železnicu. Da, tako je. A sad je vreme da pustimo voz. Cool. Wow, to je zaista moćno. Pogledaj, naša dvorišta su spremna. Baš su lepa. Uspeli smo. Idemo dalje. Da! Šta da smislim? Ništa mi ne pada na pamet. Moram još da razmislim. Znam. Šta to imam na prvom spratu iza zavese? Tačno. Okačit ću ovdje svečnjake sa svećama. Da, a gore ću okačiti lustere sa svećama. I stavit ću ovdje svoju lutku. Šta je ovo? Leslie, kapnula si na mene čokoladu. Zaista? Izvini, Rose. Pa dobro, hoćeš? Imam bolju ideju. Daćeš mi malo čokolade za čokoladnu fontanu. Da, stavit ću je ovdje. Odlično. A tu će biti bife sa slatkišima. Da. A ovdje ću rasporediti tortice i kolače. Kakva lepota. I fontana radi. Pokušat ću da umočim marshmallow i jagode u nju. Da vidimo. To je prelepo. A kakav je ukus? Ekstra. A sad ću organizovati pravi bal. Moja lutka je pozvala svoje prelepe prijatelje. Pogledajte, to je divno. Svi su tako lepi. Obožavam ovakve događaje. Divno. Bravo, bravo. Leslie, a šta ti radiš? A ja pokušavam da otvorim ova vrata, hajde! Ne daju se lako. Hajde već jednom. Šta nije u redu? Već sam sve probala. A šta ako pritisnem ovo dugme? Eto, uspelo je. Hvala ti, Rose. Nema na čemu. Nije mi bilo teško. Odlično. Sada uzimam slavinu. Stavljam je ovdje. A tu ću staviti kadu. Sada uključujem. I gledajte, ide čokolada. Da, ali to nije sve. Imam još mnogo prelepih šljokica. Aparat sa perlicama. Pa čak i mini bar. A treba dodati i disko kugle. Sad je moja lutka spremna za organizovanje žurki. Pripremit će ukusne koktele. Da, cool. A ja ću završiti ukrašavanje sobe. Tu ću napraviti roller drum. Tu ću staviti zvučnike, kalupu i police. Moja lutka mi je rekla da želi da pozove sve svoje prijatelje. Evo ih. A vreme je za zabavu. Znate šta? Hoću sa vama. Imam i ja rolere. Hajde da se provozamo. Ups, ne vozim se tako sigurno. Jadna Leslie. Dobro, ja imam slatkog zeca sa violinom. Obožavam klasičnu muziku. Zato imam živ orkestar.
Tu ću staviti zlatni tepih i klavir. I uvek pravim kulu od čaša sa pićem. Ona izgleda impresivno. Da. Kako lepo teče piće. I orkestar odlično svira. O, možeš li mi dati da probam? Sipaj mi malo u čašu. Hvala. Miriše ukusno. Hajde da zajedno popijemo. A, limunada je odlična. Da, slažem se. I sobe su nam odlične. Hajde da nastavimo. Obožavam da igram zajedno s tobom i našim prelepim lutkama. O, moja lutka je tako umorna. Moram hitno napraviti sobu za odmor. Dakle, tu ću staviti kauč, okačiti postere, staviti police gdje ću rasporediti modne časopise, a ovdje neka stoji televizor da moja lutka može gledati svoje omiljene emisije. Super, sviđa joj se. A ja ću se sada pozabaviti njenom garderobom. Ovdje ću napraviti malu garderobu, stavit ću ormar sa stvarima, sto i rasporedit ću sve kreme. Dodat ću malo dekora i to je to. Sada moja lutka može ovdje da se oblači. O, ti si tako lepa. Da li se šališ? U redu, smislila sam nešto bolje. Gledaj. Počet ću sa zlatnom zavesom. Okačit ću je u sobi za odmor. Ovdje će stajati fotelja i kamin. Rasporedit ću sveće, ogledalo i ostale detalje. Da, gledaj moja princezo. Sada možeš ovdje da se odmoriš. A ja ću za sada srediti sljedeću sobu. O, napravit ću domaći bioskop. Okačit ću postere. Zatim ću okačiti ekran, rasporediti dekor i staviti fotelje. Sada moja lutka ne mora da ide u bioskop jer ima sve kod kuće. Brzo smo završili sa drugim spratom. Ispalo je sjajno. Sviđa mi se i moj i tvoj deo. Dobro, iskreno i meni se sviđa. O, još nisam napravila kupatilo. Odmah ću raditi to. Tu će biti ogledalo, ovdje lavabo i sredstva za njega. Tu ću staviti kadu i sipat ću zlato u nju. A moja lutka treba da se kupa u zlatu. Je li to to? Nema više? U redu. Došlo je vrijeme za spavaću sobu. Stavljam zlatni krevet. Veoma je mekan. Rasporedit ću mnogo zlatnih jastuka. Sjajno. Tu će biti komoda, lampa i kuća za mačku. Sada moja lutka može ovdje da spava. Kakva lepota. Dakle, završila sam sa pravljenjem spavaće sobe. A šta je kod Leslie? Da vidimo. A ja ću imati kuhinju. Tu ću staviti frižider, kuhinjski namještaj i rasporedit ću svu tehniku. A zatim treba staviti sto i stolice. Sada moja lutka može ovdje da ruča ili doručkuje. A također ću napraviti kupatilo. Da, ovo je sjajna kada. Lavabo i polica sa čistim peškirima. A kadu ću napuniti dijamantima. O, ovo je preslatko. Sada moja lutka ima kupatilo. Tako sam srećna. Sviđa mi se šta smo napravili. Da, Leslie, bravo, uspela si. I ja sam napravila luksuznu kuću. Ali tvoja kuća je također veoma lepa.